Kažem, da igraš reality, naravno da igram, vi ste samo za reality, vi ste samo danas. Vi ste samo, sad to rekao je. Da, sa svima ću igram reality, vi ste za to da... A on je tebi baš rekao, ja sa njom igram reality. Da, da, je to sve reality. Jer sam ja rekla šta radiš. Saneli je reality. Da. I sve vreme je fora da se ja strpim 10 mjeseci. Dobro. Da izađemo napolje i tad ćemo se vidjeti da vam što je kako. Šta tad ćete se vidjeti? Tad ćemo vidjeti šta je kako. Aha. Sve vreme fora, znaš, da ja sačekam i da se strpim i to je to. I ti si rekla dobro? To je rekla dobro. I to je bilo... A zašto si onda krenula sa Nemanjom? To je bilo pre, nije to, ja još nisam krenula sa Nemanjom. Ja i Nemanja smo bili u izolaciji, mi nismo pričali uopšte. Nismo imali konverzaciju uopšte. Ja uopšte nismo pričali. Ja sam s Nemanjom krenula konstantno pre par dana. Ne znam da li sam primetila, ja stvarno ne tiram njega, niti sam mu preobraćala pažnju. Da, jesam. Stvarno sam se povukla. Stvarno me više ne zanima i s Nemanjom je stvarno lepo. A kada si ti ispričala to Miči? Danas. Danas, zašto? Danas, zato što je Mića pričao sa mnom, pitao mi za Stojana i gde sam pevala i sve redom i pita me kako se tako zaljubiš, kako se tako lako zaljubiš u Janjuša. Rekao, slušaj, više mi je muka. Rekao, nisam se ja tek tako zaljubila bez povoda. Rekao, postoje neke stvari koje niko ne zna. Koje te navodio on? Da. A je li ti preteta bilo to, jel? Jednom ili više? Više puta. Je li samo taj dan ili više dana? Taj dan i utorak, ja sam bila na vratima za odabrane. I on je prolazio i tu me uhvatio fazon i Miona naišla i kao Miona je vidjela i znam da je rekla što sam ovo morala da vidim. Onda je prošao ništa. Jorko, nisi vidjela ništa. Mene u stvari sve vreme negde nervira i boli što sam ja uopšte to dozvolila sebi. Ali je li prvi put to bilo tad kad sam ja očao sa Stanijom? Da. Dobro, da. Pa dobro, to je bilo freško onda. Nije to baš... Pa nije. Pa šta misliš? Što sam ja to... Sve vreme on navodi. Nije to... Sve vreme on je provocirao. Pa si ga pitala zašto to radi? Sve vreme... Pa nisam mogla jer je to bilo tad i to je bilo... I bilo je nemoj da bi kome rekla. Nemo da bi kome rekla, ja sam rekla nisam debil, on je rekao nisam ni ja. Znaš, čudno mi je to malo da kaže da igra sa mnom reality, jer, znaš, ja po svojim osjećanjima... Ne, ne, to je iz nekog razloga, razumeš, ja ne znam iz kog, da li da... Ja ne znam uopšte šta je on hteo. Ja uopšte, ja sve vreme ne kapiram uopšte, to me ne zbunjuje sve vreme, što ja uopšte ne znam šta je bila poenta. Da ti ganjaš mrtav ugao i da to uradiš, šta? Pa jesi ti vidjela nas poslije toga zagrljena i kako onda? Da, to ti je bilo u petak, utorak ti je bila žurka, vi niste tad pričali. Niste bili nešto u nas. Ja sam, niste, znači sjećam se. Aha, nismo mi bili. Niste bili dobri. Da, nismo. Pokuša se sjetiš, sjećam se 100%. Pa ti si meni prišla tu noć, poslije Stanije to, da, da, da. To je bilo, da. A si ispričala kome to još gore u čošku to? Ne. Ne, samo meni... Sad će vidjeti da si pričala sa mnom, pa sad će te pitat... Nemanja je mene pritiskao u fazonu, ali moguće si ti isto toliko zaljubila, ako sluša. Jesi ispričala ne meni? Rekao, sluša, tako postoje neke stvari isto koje ne znaš. Ja rotiram. Rekao, sluša, rekao, ja sam sa MC Stojanom, kažem MC Stojanom, ali ovaj skapiro, razumeš? Rekao, tu je bilo nešto više. Rekao, granica je pređena. Rekao, sjebala sam se što sam dozvolila to sebi. Rekao, to me grize sve vrijeme i to je to. Dobro, ali zaljubila se ti prije u njega, znaš. Ja sam se zaljubila onda kad sam... Da. Da, da. Jer to je bilo sad. Da. Prije koliko? Dva vikenda. Tako. E. Ti se svakako zaljubila. Tako da... Ali mi ne pije vodu to, znaš što. Zašto se nisi poljubila? Zašto ga nisi poljubila? Zašto? Što ga nisi poljubila? Kad te dirao. To je sve bilo, znaš, par navrata mi je rekao, znaš, obećao da nećeš naći nikog. Obećao, nisam luda, rekao... Pa šta ti je danas govorio? Danas ste bili nekoj komunikaciji, koliko sam vidjela.
Nije ništa, nego je Nemanja rekao u fazonu neću obojem s tobom u vezi i zajebao ja bi bio san, ali rekao važi i Nemanja... Nemanja rekao? Da. Zajebao, fora, rekao je da se rotiramo, u tom momentu dolazi Janjuš. I ja tu rekao, da. I Nemanja kaže, evo ti ga, rekao, slušao je tvoj komičar, skoteža nije tačan, razumije. I tako je, ništa, ništa baš. Ne veze, svakako mi su se dvoje razvojili, to će tako da bude i za moje dobro i za njegovo kod. Ma ne, ja sam Nemanji svakom kome pitao, eto, rekao, rekao, on se zaljubio, vidim ja kad sam, da kažeš, provodila neko vrijeme s njim i to sve na početku, vidim ja da sam zaljubio, ja sam se stvarno, ne znam, kada se primetila. Ok, ali nije mi jasno kogu... zašto je tako pričao za mene, ja sa njom igram reality. Ne znam, možda je to u tom trenutku. Jel ti to jednom rekao ili više puta? Tad. Samo tad? Da, da. Ti si rekla bit će jedno Tijane ili ovo ono, jeli? Da, sam rekla, da. I ono u ćošku tad kad je to bilo i meni kaže pa šta da radim? Tako ništa. Ja mu ovako pokazujem 10 mjeseci, znaš što ne. Šta 10 mjeseci? Pa rekao sad, on me pita šta da radim. Rekao sad nemoj raditi ništa. Aha. Rekao ništa, čuti. Ništa, dogovor je bio, znaš kad ti zavljusi. Dogovor, nije dogovor, nego priča. I sad on mene, znaš, sad ćete vidjeti kako nema se vez, igra igrica, kako... Nema ko šta vidjeti, šta ću vidjeti, šta ću vidjeti? Da li sam to, da li sam ja, da li... Ma, grozno mi je to. Tu Ajmo Jovana, uletit će nam neko, imat ćemo samo svađu. Ajmo nas dvije, uletit će nam neko, samo da svađamo, nećemo svađa, pričamo sutra. Kada onaj... Hvala se pričati, imate vremena. Dok šetamo, naš. Sve u svemu ovaj... Mislim, ništa nije to novo. Ništa sad nešto, da sam i ti ja šokira. Malo ti ta Los Angeles. Aj, kako me žele da zvori. Ja nisam u šoku, iskreno. Ne, nego, znaš šta je tu fora što... Mala Anilica, Vanilica. Šta je fora? Aj, malo mi stisi. Aj, samo. To znaš, ne znam ni što je to sve bilo, ni š... Ja će malo, gdje ste... Ni šta, ni kako, ni ja se tu bila pogubila. Ovamo, ne smijem nikom da kažem. Znaš, nezgodno je. Mi se ne mi oni rekli. Ma jok. Samo sam rekla u fazonu da... Nisam ja ništa iz... Da tu postoji nešto više od... Da. Dobro, ti si meni par puta prola... za stolom rekla. O, ono. Nisam, o, ne govorim ja ovo bez veze, ovo ono. Ti si to meni više puta rekao. Jesam iz toga, da. I ja sve vrijeme neću da... Ali govorila si mi i prije toga. I, pa da, zato što sve vrijeme on, on sve vrijeme provocira. Pa ti govorio na uho neke lijepe stvari. E, to me zanima. Ajde. Ajde, dođi s nama, ajde. Ja ti govorio na uho neke lijepe stvari. Da ćemo ići isto, Ada Bojana Barbosa. A, isto, da imam najljepšu kožu. Najljepšu kožu. Da, da sam prirodna, evo sad viče, grozno su ti sisa sad. Sad me pljuje, razumeš, na sva usta, to sad pričam. E, je sve bilo? Kako si? Zašto se probudio? I, zato što je Nemanja, ovi tvoji. Ne znam što se dešava, ali Nemanja, iz nekreveta mi se tere. I kaže, Nemanja, tiše, neće, tiše, ja, bit će još glasnije. Ja sam otišao do rehaba da malo spavam. Da, da o šta diću rehab? O šta diću rehab? Ajde, les doću. Za minutu, ajde. Onaj, isto pa dopšta, to te pitam. Da sam jedna od najlepših devojaka, da bi on sve sa mnom, da. A na uho bi ti to šapčao, jel? Da. Ja se sjećam, znači ja kažem, obećam da nećeš naći nikog, reko obećavam, reko šta je s tobom, reko da znam da nećeš... A zašto ga nisi pitala zašto to radiš sa Aneli? Slušaj, ja mu kažem da znam da nećeš ovdje raditi ništa. Dođi, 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 dođi! A, da ga... smo glumice, da. Što ti, dobro, e? Ovaj, reko, samo da znam da nećeš ništa ovdje raditi, reko ja bih bila mirna. Jesi ti normalna. Ali kad vidiš Beća. Mene sa njim u zagrljaju, pa, šta napraviš? Pa ženom, ne, zaljubim, ja sam se na kraju, pa ne mogu... Pa kako mu ne rećeš? Zašto to radiš, obećavaš pa, mi? Ali od meni sve vreme ide i šapuće, da, ja mu kažem onda. Vas dvoje ste imali razgovor. Kakav? I, ne znam. Imali ste razgovor da si ti rekla nemoj se grliti više vamo. Dobro, ja mu prilazim i kažem, jesi ti nešto ljut na mene?
Rekao, ti neko zabranio da pričaš sa mnom? Nije mi niko zabranio, nisam ljud. I da ustaje, prolazi. Pusti se. Znaš, to sve nešto... Dođi, evo moga! Evo mi ga!